куда? Да. Tata, baba, deda i moj pas Vasa. Osobine moje, mog tate su dobar je, smešan je, uredan je i to je to za mog tata. A sada moja mama je dobra, potpuno isto kao tata, i baba i deda, sve su isto to. A ja sam smešan isto, uredan, duhovit, mudar i brz. To znači da brzo trčim i da sam pametan. Da sam dobar đak, odnosno. Dobro dete znači da budeš pametan, dobar đak, poslušan i smešan. A moj pas Vasi je isto mnogo brz, smešan je i to je to. Pa smešna deca prave razne gluposti, varaju drugi uglavnom i ne mogu se setiti više ničega. Nije dobro biti smešno dete. Zato što... Tako možeš i da pomoćeš roditelje i tvoje drugare. Pa mislim da je teško biti roditelj zato što su deca nekada bezobrazna, nekada dobra. Sve sportove volim zato što su oni dobri za kondiciju i plivanje ispravlja kičmu. A najviše volim tenis. Bio sam na jednom treningu i dopalo mi se bilo sve kakav je trener i kakvi su iz kluba, oni ostali treneri. Pa u tenisu je lepo zato što meni kada je dosadno, a setim se da imam trening, ja trčim brzo na trening i to me raspoloži. Za tenis je važno da budeš jak, brz i spretan. U tenisu se postiže poeni tako što pokušaš što boljim servisom da započneš poen i da zateraš protivnika u stranu i onda ti ostane ceo teren da odigraš šta hoćeš. Po mojom mišljenju je najbolji tenisa na svetu Rafael Nadal. Zato što ima odlične rezultate i sviđa mi se njegova igra. I liči malo na njega. Nadalov forehand je najbolji na svetu zato što on kad odigra tu loptu, on tako igra zato što da bi što više odspinovao loptu. Najbolji noročni backhand ima Gasquet, a najbolji dvoručni po meni ima Đoković ili Mari, tu su negde. Pa ja dosta volim Đoković. Ali ipak više volim Nadal. Ja radim sve što Nadal radi da bi bio isti kao on. Postio sam kozu da bi ličio na tatu i na Nadal. Znači da si u nečemu jako dobar, da osvajaš turnire. Meni trener kaže, dobro je, tako se igra i idemo dalje. Uspešan se postaje tako što mnogo treniraš, a ja sam najbolji u tenisu i u fudbalu, u celom odeljenju. Uskoro će jedan turnir na kom treba da učestvujem i nadam se da ću igrati u finalu i osvojiti taj turnir. Pohvale su važne zato što ako te neko pohvali, to znači da si jako dobar u nečemu. Najviše mi pohvala znači od mame i tate. Da, treba biti najbolji. Pa to znači da imaš puno poverenja u sebe. Treba se razlikovati od drugih i
poseban znači da si jako dobar i da te drugi vole. Deca smeju da sama odluče šta će da rade. Roditelji, ne treba da izaberu. Pa ja želim da se bavim tenisom kad porastem. Pa ja ne bih volela da imam brata ni sestru. Zato to nervirali bi me. Ne bih mogla da radim domaći. Nije uvek zanimljivo igrati se sam sa sobom. Ja kad god želim pozovem svog najboljeg druga. Pa sa njim mogu da igram. Pa jako je važno imati dobre prijatelje, a prijatelji mnogo znače. Zato što kada si, na primjer, u školi, da ti nemaš prijatelje, bio bi potpuno sam, a ovako se družiš sa svima na odmoru. Omiljen znači da me drugi jako vole. Da bi bio meni prijatelj, treba da ima dobre osobine, treba da bude dobar, pametan i sportski tip. Roditelji najviše greše ako misle da dete nešto loše uradi, u stvari su pogrešili i bez veze grde svoje dete. Roditelji nisu uvek u pravu. Mogu nekad da im pomognem. Kada oni nešto pričaju i kažu da, na primjer, da kada ne mogu da se snađu gde da idu, ja bolje pogledam mapu i kažem nešto što ja mislim da probaju tu da idu. Roditelji ne poslušaju me uvek. Kazna služe ako je dete bezobrazno, da ga roditelji kazne da bi se bolje ponašao. A ja ne dobijam kaznu. Kazne jesu potrebne. Imam savjet za roditelje da se nikada ne svađaju. Važno je zato što ako se roditelji posvađaju, onda mogu da se razvedu. Najvažnije u životu je da si dobar đak. Peticama, kada osvojim turnir i poklonima. Plašim se vukova, medveda i ničega više. A, nije teško biti dete, zato što ti roditelji uglavnom sve ispunjavaju ako si dobar. Pa najvažnije zanimanje deteta je škola. Škola, pa sportovi i putovanja. Nije teško biti dete ako si dobar i ako se lepo ponašaš prema drugim. Dete prestaje da bude dete sa 18 godina. Pa kada čovjek ima 18 godina, to znači da je punoletan. Odrastao se postaje tako što si dobar đak i dobar čovjek, dobar prema drugima. Pa moja najveća želja je da budem svjetski broj 1 i u tenisu i to isto mašta.